Sigurno ste imali svojih 8 do 10 top prijatelja, birali ste muziku koju ste stavljali na svoj profil i noći i sate provodili u sređivanju svog MySpace profila. Ostanite na kanalu u narednim minutima da vidimo šta se to desilo sa našom nekada omiljenom mrežom. Čuveni Tom i njegova dva drugara, James i valjda Christopher, sad već to nije ni bitno, davne 2003. godine napravili su jedan svojevrstan, da kažemo, test, odnosno uspeli su da naprave platformu za online druženje. Forumi, chat sobe i slično su negde bili u začetku i internet dopisivanja nisu bila strana stvar ni 90-ih, negde je to već počelo da se pojavljuje i mnogo ranije. Međutim, ovo što su ova tri momka uradila promenit će platforme i društvene mreže, odnosno koncept koji znamo kao društvena mreža promenit će zauvek. Ono po čemu je MySpace bio jako poznat, to je bila ta takozvana personalizacija i mogućnost pravljenja sopstvenog profila. MySpace je, kao što svi znamo, ponudio korisniku svojevrsnu platformu na kojoj on sam mogao da se izrazi. Mogli ste da napravite u stvari ono što smo mi onda govorili, unikatan profil, odnosno vaš profil je izgledao potpuno drugačije od drugih profila. To su bili kao danas otprilike neki mini blogovi koji su bili svi na jednom mestu, na jednom serveru i bukvalno svako je mogao da kači na svoj blog ono što je hteo. Dakle, mogao je da menja boju profila, boju taskbara, profilnu sliku, da dodaje određene stvari, komentare o sebi, biografiju i slično. I znam da je jako zanimljivo bila mogućnost da korisnik uzme preko HTML koda ili nečega da ukuca kod i da njegov profil bude potpuno personalizovan, odnosno customize, odrađen ili skinut sa nekog od profila, ili mu je neko uradio profil da mu pozadina wallpaper ovog profila bude drugačiji, da nešto se istakne posebno, da mu razne stvari se pojavljaju na profilu kada uđete, da određena muzika svira kada uđete na nečiji profil, da mu određena playlista stoji tu. Začetak društvenih mreža kakve danas znamo, ali na potpuno nekom prisnijem, prijatnijem, personalizovanom nivou. To znači da danas nećemo pričati samo o MySpace-u kao o društvenoj mreži, to smo apsolvirali. MySpace je mogao tačno da vam kaže kakva je ta osoba bila. Dakle, mogli ste na osnovu profila da procenite da li je neko emo, da li je neko gotik, da li je neko zabavnjak, narodnjak, dizelaš i slično. I vi ste na osnovu toga i na osnovu njegovih interesovanja koje su bila vidno, kreativno, slikano, onako nabacano, prikazano, mogli da znate o kome se radi. Kačenje fotografija na profil, odnosno čuvena top lista prijatelja u kojoj ako niste bili, to je kao da ste bili smrtno posvađani, ili ako ste izbacili nekoga iz te liste, dodali nekog novog, to je značilo da se tu među vama nešto desilo. I čuvene objave, da li neko u vezi ili nije, to je bilo mnogo pre Facebooka, odnosno MySpace je takođe bio mesto gde ste mogli da saznate da li je neko raskinuo sa nekim, da li simpatija nešto drugo radi mimo vas. Niste mogli prosto špionirate neke svoje prijatelje, u smislu špioniranja mislim da gledate šta oni rade i čime se bave. To je neki početak velikog brata, odnosno ulaska i upliva u nečiji privatni život, jer dosta stvari se objavljivalo na MySpace-u, statusi i slične stvari su se ispisivali tamo i onda ste vi na konto toga znali da je neko s nekim u bifu ili neko ima neki problem ili se nekom nešto lepo desilo. I ljudi su to počeli da koriste upravo na način da se povezuju sa ljudima s kojima su delili slične interesovanja ili su htjeli da se upoznaju s njima, a na profilu su mogli da vide da li je to pametno ili nije. Ono što je takođe bilo za MySpace jako karakteristično, bilo je da su ga u velikoj meri koristili recimo bendovi. To je bilo posebno popularno na zapadu i malo sam istraživao o tome i bilo je stvarno upečatljivo kada je neki bend recimo imao MySpace, odnosno bendovi su često koristili MySpace kao kalendar za svirke i slično i delili su svoju muziku na MySpace-u, ta muzika je postajala poprilično viralna i vi ste mogli onda da dalje kao i danas, jer tada to nije bilo toliko rašireno, da delite tu muziku. Vi ste to mogli na MySpace-u uraditi jako lako, isto tako preko njihove MySpace stranice i po tome je u stvari MySpace bio jako zanimljiv jer su sada neki ljudi koji su imali MySpace jer po prvi put su te slavne ličnosti postale jako lako dostupne. Tako da smo mi odrastali uz MySpace kao
taj neki otvor u svet, odnosno taj profil je bio, jel tako, neka vrsta vaše lične karte na internetu. Razlog zašto je MySpace kao takav i kao neka platforma koja je pretila da postane i ostane tu gde jeste i postane najbolja platforma ikada, propala, odnosno zašto se završila tamo gde se završila i zašto je došlo do kraja svega onoga što mi znamo kao MySpace. Prvo i pre svega, kod na kom je MySpace bio zasnovan i način na koji ste otvarali profil i način na koji je on bio slagan na servere i slično je bio prespor. I te stvari se nisu dovoljno na vreme optimizovale i developeri prosto nisu hteli da uložu više toliko u sajt, a s druge strane postali su poprilično, kao i uvek, bahati, odnosno ubacivali su previše reklama i opteretili su sajt. Dakle, vi ste onda na MySpace u nekom momentu, kao i na Facebooku danas i na YouTubeu isto, dobijali određenu količinu reklama koje su počele da guše jednostavno sistem, odnosno da guše samu aplikaciju, odnosno sam sajt, i vi ste u stvari dobijali jednu presporu platformu koja više nije bila interesantna, odnosno upravo ta neoptimizacija, neulaganje i napredovanje ka nekim novim inovacijama i bržem razvoju, što je recimo uradio Facebook. Vi ste dobili jedan prespor, bagovit i na neki način sajt koji je svojim dizajnom ispao iz igre. Sećam se da smo bili srednja škola i da smo na informatici, sećam se tačno i tog prelaza kad smo na informatici u Karlovačkoj sedeli i na nekom času smo nešto sedeli i u jednom momentu jedna drugarica prišla i kao bila u fazonu, otvorila je Facebook profil. Facebook profil je 2008. čini mi se krenuo da bude kao nešto kao potreba, ali nije bio nešto in do neke, ja mislim da do prilike 2009. godine nije imao neku upotrebnu vrednost, baš veliku, što se tiče nas u Srbiji, odnosno nas dok smo odrastali, sad ne znam, možda je negde bilo drugačije. I ona kao, napravila sam Facebook, hajde lajkuj mi ovo, i to je nekoj drugarici isto koja je imala Facebook, kao lajkuj, i ja koji imam MySpace u tom momentu nisam bio uopšte ni uključen u društvene mreže i slično, uvijek sam malo kasnija za tim otvaranjima. Instagram sam isto otvorio 2-3 godine nakon što je Instagram bio in. Međutim, ono što se ubrzo desilo jeste to da su svi počeli masovno da odlaze na Facebook i sad ku Turci tu imali mujica, jel? I na kraju krajeva u jednom momentu vidite kako opada broj, to sam video baš uživo, ono što kaže Elrond iz Gospodara. Video sam svojim očima kako je MySpace postao kanta, odnosno kako se potpuno zatvorio i ugasio. I bukvalno je do 2011. ta platforma izgubila i te milione korisnika koje je imala i potpuno u jednom momentu propada, odnosno počinje da se gasi. Vremenom Facebook potpuno preuzima, dakle, taj moment društvene mreže koja je kao dominantna ili najdominantnija u tom momentu, iako ga danas koriste boomeri, najviše to svi znamo, prespora je mreža i prosto je napravljena za tetke i teče iz Kanade. Gledali ste jednu revoluciju gde je prosto jedan dizajn, jednostavnost, svedenost jednog Facebooka koji je bio poprilično sterilan naspram MySpace-a. MySpace je bio mnogo kreativniji, mnogo je bio, pun je bio boja, bio je mnogo kontrastniji, bilo je mnogo nekako, kad ste ulazili na nečiji profil, znamo se niste izuvali, bukvalno, dakle, bili ste kao nekom u kući. Facebook nije imao taj moment, ali je bio mnogo brži, operativniji, imao je taj live chat, vi ste mogli na Facebooku jako brzo da se s nekim sporazumete, okačite i počeli su se pojavljati razne te igrice na Facebooku koji su takođe postajale sve popularnije kako je Facebook bio updateovan. MySpace je potpuno izgubio svoju moć, dominaciju, izgubio i trku sa Facebookom kao društvena mreža, jel? I on je bio na kraju 2011. prodat. On je bio procenjen na neke milijarde dolara, međutim prodat je za svega $35 miliona i negde sam čitao da je čuveni Tom u stvari izvukao nekih između $1 milion i $3 miliona za čitav sajt, za sebe ili tako nešto, što je bilo potpuno ili vrlo malo u tom momentu da neko dobije za nešto što je imalo milion korisnika, tako da je MySpace onako jedan tragičar generacije. Tragičar više za nas koji smo negde se tu rastali sa tim kreativnim delom društvenih mreža i vi danas više nemate sve svedeno na informaciju, vi više ne uređujete svoj profil
kako bi trebalo, odnosno ne uređujete svoj profil na način na koji vam je to dozvoljeno, nego je to sve potpuno svedeno na jednu jednobraznost i informacija je najbitnija, jel tako, bez informacije vi nemate, jel tako, društvenu mrežu i to je nešto što je danas realnost. MySpace ostaje jedna lepa uspomena kad su se svi družili, kad je sve bilo mnogo više i obojeno i bilo je mnogo boje i zanimljivije bilo je onako prisnije, intimnije, a evo danas, jel tako, držimo taj neki malo bezličan moment, tako da sa svetom se sećamo MySpace-a i nadamo se da će se možda neki trendovi vratiti, taj neki retro vibe, pa ćemo zajedno kačiti neke pesmice ili praviti neke liste prijatelja, kumova, bivših prijatelja i tako, i mislim da to može da se vrati u nekom momentu kao fazon, a možda i zaživi ovako kao neka eksperimentalna ideja, pošto je sve postalo poprilično bezdušno i svedeno, tako da u narednom periodu možda se nešto drugo i pojavi, nikad se ne zna. Vi ste bili na kanalu Milenijalac, mesto gde nostalgija, jel tako, nije simptom nego normalna pojava. Do sledeće epizode i gledanja, vidimo se!